Potpuno je uređen parking iza Skupštine grada Novog Sada. Vrednost ove investicije je 15 miliona dinara, a sredstva su dobijena iz kapitalnih subvencija Novog Sada. Parking u ulici doktora Laze Stanojevića je sada kapaciteta 60 mesta. Vrednost ove investicije je 15 miliona dinara, a sredstva su dobijena iz kapitalnih subvencija grada Novog Sada. Rekonstruisana je vodna i kanalizaciona mreža, uređena je saobraćajnica kao i prilazi za pešake i bicikliste. Postavljena je rampa za osobe sa invaliditetom. Imali smo prilike u prethodnom periodu da vidimo da je zaista dosta u lošem stanju. Dakle, ajde da kažem, dozvolit ću sebi u katastrofalnom stanju. 20 godina nije ulagano u ovaj prostor i danas imamo jednu potpuno novu sliku. Dakle, imali smo situaciju gde su bile betonske ploče podignute, gde je bio izostanak zelenila, gde prosto negde i sama organizacija saobraćaja je bila loša, pa smo se svakodnevno i mi zaposleni, i naši sugrađani, i komšije susretali sa zagušenjem saobraćaja. Dakle, danas više nemamo taj problem, vidimo da imamo i kružni tok, dakle, zaista jedan dobro organizovan parking prostor. Ono što takođe negde želim da naglasim, to je svakako da, zahvaljujući i velikoj pomoći gradonačelnika Miloša Vučevića i nadležnim gradskim preduzećima, tu je sa nama danas i direktor parking servisa, dakle, zahvaljujući njima, kao što sam rekla, dobijamo jednu potpuno novu sliku ovog parkinga, sliku kakvu zaslužuje da ima. U okviru ovih radova postavljeno je novo osvetljenje. Kao što vidite, javno-komunalno preduzeće Parking Servis nastoji u kontinuitetu da pravi nova parking mesta u našem gradu. Posle parkirališta u Radničkoj ulici, novog parking prostora na Štrandu, uređenog parkirališta na Trgu Kamenskoga i danas smo takođe dobili jedan novi kvalitetan parking prostor u dvorištu Skupštine grada u samom centru grada, u ulici doktora Laze Stanojevića. Kapacitet parkirališta je negde oko 60 parking mesta. Radili smo ga na prostoru koji je dugo vremena bio devastiran, na prostoru na kojem se praktično, ja bih rekao, i decenijama ništa nije činilo. Pored 60 parking mesta ovde je urađena inače kompletna infrastruktura. Ovo parkiralište se nalazi u crvenoj zoni plaćanja. U preduzeću Parking Servis najavljuju da će sledeće sedmice početi uređenje parking mesta na Bulevaru Oslobođenja, na potezu od Bulevara Kralja Petra do ulice Papa Pavla.